Tužne vesti. Aleksandra Subotić danas se oglasila na svom Instagram profilu kako bi objavila tužnu vest o saobraćajnoj nesreći. Kako kaže bivša zadrugarka, njen kum je imao težak udes i tim povodom se oglasila na društvenoj mreži. Subotićeva je poželjela svom kumu da se što pre oporavi te napisala reči podrške na svom profilu veoma potresne. Našem kumu, Deji Boljeviću, koji je imao tešku saobraćajnu nesreću, želim brzo oporavak, napisala Sandra i dodala tužni emotikon.